Ajde, Bujo. Ideš, Bujo, des. Fal, fal odma. Ode ovaj. Nije izašao. Bravo, Stefane. Deše od prekida, vidi da su oni moćni u skok igri. Vidi ga, sam čovek je. Sam kao duh. Ajde sad, ajde Neco. Digni glavu. Prati Pavlinjo, prati Pavlinjo. Cvetko, imaš leđa, Cvetko! Vidi ga, pogledaj! Alo, sudija, bre! Udario ga bez lopte, bre, majmune! Neću. Poslao je loptu, čoveče, prošlo je 2 sekunde. Udario sledeći.
Vujo, trojka, trojka, Vujo. Ideš, ideš. Šta si? Šta si? Ajde bolje, trojica smo pod njega. I u prvom polu vremena je da nije čisto tako što čovjek i lopta u nogama. Bravo, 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 Nemoj tu da izgubiš loptu, majke ti. Ruke, ruke, ruke sudija, ruke! Bravo, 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 Piljo. Gdje je ona vidjela od danas? Pa ne može ona da vidi, ništa vidi. Metar i žilet je. Pa nije ni korner bio, nego aut je bio. Ruke, sudija, ruke. Sad će Galaš u E, da nam je sada Deki da da, da gol. Odatle je Deki da. Odatle Deki da. Upravo da. Korak sudija pola metra, jebote. Dobro, neće, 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 neće
Sjajno, malo. A daj bre, sudija ide u pičku materinu više, jebote, bog te jebo. Božo. Ajde, piljo, žini malo. Sedamnesti minut. Evo ga, deki ulazi. Ajde sad, ajde piljo sad, ajde piljo.
Ćao Filipe. Leđa, leđa! Leđa! Pa nemoj stalno jednu tu istu foru, jebote! Dobre, pusti ga bre, ajde. Budala je. Dvojica su bila. Deki mesto pilje. Ruke sudija ništa. Okreni stranu! Pa gde? Ma koji ofsajd je, ti lud jebote, bog te jebo! Normalan sudija bre, alo bre. Krakati. Jebote. Pogledaj na što liči. Ti sudija. Bolje da igra košarku nego što sudi. On vide ofsajd. Jedan mi dao, ono, sedmici, pa sedmici dao u prvom polu. Alo, bre,
kamestice. Nemoj bre, puštate ga bre skroz. A puštaju ga da uđe u kazneni prostor, ovo će svira penalije, bi ga koliko je lud. Ma daj, ne jedi govna bre, ajde bre. Šta se valjaš bre, govedo? Sudija je kriv. Dobre, kao po... Spušta je za dve sekunde. Evo je sudija, njemu moraš da znaš zbog onog prvog kratka žutka. Jes. Ma nema, ba nema on osjećaj. To sudite, ma nema. Ne znate, evo se, što se blamira? Naučite i evo se pa izađite. Šta je sad? Nema on pojma, bre, gde je. On ne zna gde je uopšte, evo te. Ma kakvi jakad? E, ako je ova videla odande da je aut, je po majku. Može da vidi. Ma je, gde može ona bre? Ne vidi 3 metra ispred sebe je. Dvadeset šesti minut. Bravo, deki! Bravo, deki! Dobro je, dobro je! Bravo, deki, bravo! Dobro je! Bravo, deki! Ja ga nikad nisam izvedu. Bujo, Bujo, ne deki mi izvedu. Bravo, bravo! Nazad! Vrati se! Filip.
Tako, tako. Da, da, valjaj se. Samo se pa crkaj. Malo pre i treba da dobro. Sad manje, sad manje. Može levo, druga strana, tako je. Bravo, deki, bravo, deki. Evo ga! Ide! Jo! Deki, levo, borac, deki. Bravo, Redko, bravo, deki. Galo, evo ga, galo. Pa, nije mogla da. Dalje je bilo. Samo da je bliža. Pa, dobro, ukuš, okej. Daura! Evo ga! Ajde! Tako je! Tako je Galiću! Tako je Galiću! Tako je, bre! Ajde, Vladi, bre! Tako je, bre! Još 15 minuta. Deki, bravo, deki! Dobro, sad ima i konzum. Tako. Ne se povlačiti toliko. Ne smije da se povlači. Ajde sad, ajde sad. Ajde, ajde, deki! Nema brzine, nema brzaka, vrati! Dobro, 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 dobro! Malaka, malaka, malaka! Vraćaj se! Malaka, bre! Ajde, pičo! Ako ne može, deki, pomozi mu, babke! Samo bez prekida. Offside. Tako kažu da je učin. Znam, da, recimo na bolje vidi. Da se okrene, bre, ljudi! Ajde, kao. Bra. Bravo, Ice, bravo, Ice. Ajde, Pavlaka, beži prostor, beži prostor, tako. Otvori se, otvori se. Ne, iza leđa, bre. Bujo. Dobro, dobro. Ma nije, imao je čisto, ali dao mu je pun. Tu fal, tu fal. Bravo, Keča, tako je.
Sleđa ga lopta pogodila u ruku, jebote. Vraćaj se, vraćaj se. Koliko još? Još 11 minuta. Čista lopta, čista lopta. A daj, nemoj tako napamet. Spusti loptu, leđa! Pa spusti loptu, bre! Bravo, Iko. Bravo,
će, evo još, još tri koraka i sad će da potrči. Uci, ima, imaš ga! Daj mu! Joj, kasno! Alo, Cvele, pazi ovog dole. Pazi 11. Bravo, Dejan, evo je proto, evo je bravo, protić, letirku, bravo. Bravo, Filipe. Tako je. Dobro je, Filipe! Što Pavlo kad izgubi, bravo mali! Joo!
Da svira i kraj sudija više je. Продолжение следует... Судья, время!